Ova strategija treba da bude krovni dokument i jeste krovni dokument da se reši nešto što je očigledan problem. Vi rekli ste da 5 godina radite na ovom i da su prenadležnosti saplitale razne komisije da se iznađe jedno konačno rešenje. Dakle, ono što sad stoji kao glavni zadatak i cilj je da se uradi popis da bi se znalo koji su vlasnički, a koji ne vlasnički, odnosno psi lutalice. Hajmo malo to da objasnimo ovo. Ovako, prvo, mnogo mi je drago i jako sam zadovoljan što je konačno postignuta bilo kakva saglasnost, pošto ima tu i političkih i radnih i društvenih i svakakvih. Nećemo ulaziti u to, znači mnogo mi je milo što je na kraju nacrt ide pred većnike i pred odbornike, jer to je taj krovni dokument, mi smo radili bez njega 5 godina i 5 godina smo ga usaglašavali da bi došli do ovog rešenja. Za naše gledalce, prosto ljudi sa svaki popis, znači koji se radi, bilo da je propisano strane lokalne samouprave do strane države, stvara se fama da se to radi o nečemu što će poreske neke obaveze podići i stanovništvo se plaši, ne izlazi često popisivačima u susret, krije podatke, tako da u principu baratamo sa nevalidnim podacima. Ja ovu priliku koristim, znači da svima javno ovako kažemo, popis se radi samo zato da bi se utvrdili vlasnički, nevlasnički psi, jer je Agencija za zoohigijenu i sve druge institucije, u principu lakše im je raditi sa poznatim psima, sa poznatim vlasnicima, nego da pravimo priču da li je vlasnički ili nije vlasnički, da uzimamo nekog izjave ili što god što tome prethodi. Prosto molim ljude i apelujem na njih, znači da ovu komisiju koja će biti formirana ispoštuju do kraja. Mi se borimo i za to da damo predlog lokalnoj samoupravi kao politički učesnici u tome da sledimo neke druge lokalne samouprave kao što je Paraćin, da to popularizaciju vakcinacije i čipovanja, da čak jednu godinu damo i besplatno da bi ljudi to obavili, da im dokažemo da to nije u stvari zbog oporezivanja i bilo čega drugog, nego jednostavno prvo na bazi dobrobit svih nas, prvo ljudi, svi smo mi ovde angažovani zbog zdravlja ljudi, drugo životinja, a treće, lakše manipulacije, lakše grada, četvrtog i naš grad bude čisti i lep, znači bez pasa lutalica, sa vlasničkim psima koji se zna gde se izvode, gde se šetaju, gde im je mesto i da jednostavno funkcionišemo normalno, idemo u Evropu. Dobro, mnogo rešenja je ovde predloženo. Na što biste vi skrenuli pažnju? Šta je bilo najbitnije na ovom sastanku za vas? Najbitnije na ovom sastanku je bila priča oko prenadležnosti i nadležnosti. Znači, konačno smo postigli neke pomake, u stvari dogovore, ko je u kom delu nadležan, jer prosto čuli ste, bili ste prisutni, znači da dolazi do problema da u jedan građanin tek posle mesec dana krene, koja je nadležan, da. Jeste, zbog procedure nadležan je ovaj, pa onda se taj izjasni ne nadležan, pa šalje kod drugog, znači šeta naše građane. Sad smo doneli jednu okvirnu proceduru i tema sledećeg sastanka komisije će biti napraviti baš jedan pravilnik o načinu postupanja. Da se tačno zna ko koga u kom slučaju informiše, obaveštava, ko izlazi na teren, da bi skratili celu tu proceduru, prvo zbog zdravlja, jer ako se radi o lutalicama, odnosno nevlasničkim psima, mi ne znamo da li on besmrtan ili nije. Tako da veterinarska stanica onda može lako da da uputstvo. Zoohigijena brzo da ga uhvati, da vidimo, da pročitamo da li ima čip ili nema. Ako nema čip, odmah dajemo Zavodu za javno zdravlje, da vam dajemo Zavodu za javno zdravlje izveštaj, da ne znamo, znači pas nije vakcinisan, ne znamo da li je vakcinisan, nije vlasnički i oni znaju da li je postupanje. Znači oni mogu čoveka odmah da vakcinišu i da mu rade preventivu. A mi ćemo od narednih 10 dana, zbog daljeg postupanja sa pacijentom, gledati tog psa po zakonu o veterini, na 1., 5. i 10. dana radit ćemo observaciju i donit ćemo konačnu odluku, nema opasnosti za zarazne bolesti, ima. Znači, sve smo mi to radili sad, ali ta procedura trajala mesecima. Mi to hoćemo da dođe na, ono, da znamo u 3, oko 3-4 dana da li čovjek treba primiti vakcinu, ne treba.